Ispred opštine Pirot čestitam svim mladim ljudima, volonterima, dan volontera 5. decembar i želim im da i dalje nastave sa istim aktivnostima kao i do sada i da šire svoje ideje i da još više motivišu druge mlade ljude na aktivnostima koje sprovode. I nama je jako bitno da mladi ljudi budu aktivni u društvenom životu, na razvoju društvene svesti, na zaštiti životne sredine za pomoć i osobama kojima je ta pomoć potrebna i sve druge ideje za koje smatrate da su neophodne u našoj sredini. Između nas starijih i mladih ljudi uvek treba da postoji koordinacija, uvek treba da bude razmena ideja, razmena pomoći i na neki način udruživanje sa svim organima lokalne samouprave i državne uprave kako bi sve akcije, sve ideje bile delotvornije. Ja sam imao prilike u par navrata da odobravam, jer te aktivnosti treba uvek odobriti, ali eto, to je jedna formalnost koju sam i ja morao u par navrata da obavim, ali uvek sa velikim zadovoljstvom odobravamo takve aktivnosti i uvek im želimo da tako nešto rade. Vi najbolje znate koji su problemi mladih ljudi, a verujem da ih ima puno, od sedenja po kafićima do kasno u noć, naravno treba sedeti u kafićima, do kladionica, alkohola i ostalih sredstava koje nisu preporučljive i vi ste pravi kreatori novih ideja i pravi primer mladim ljudima u Pirotu kako i na koji način treba živeti, kako se obrazovati i na koji način biti koristan ovom društvu. Mi ćemo sigurno preuzimati i vaše ideje koje su uvek dobronamerne, uvek sa jasnim i kreativnim ciljem i ono što pretpostavljam da u nekom narednom periodu trebalo bi da radite, naravno iz našu pomoć, na vašoj vidljivosti, prepoznatljivosti, kako bi šira javnost imala prilike da zna da postoje mladi ljudi i da su oni aktivni i prisutni u našoj javnosti i da su uvek spremni da pomognu našem društvu. Evo, ja verujem da kada bismo sad uradili neku anketu u Pirotu, verujem da bi skroman deo našeg građanstva bio potpuno neobavešten o aktivnostima mladih ljudi.